Evropski parlament je u rezoluciji o napretku Srbije izrazio žaljenje zbog stalnog hašenja primene okvira za obnovljive izvore energije, zbog čega neće biti ispunjeni ciljevi u korišćenju obnovljivih izvora do 2020. godine. U rezoluciji se naglašava potreba za transparentnošću u postupcima savjetovanja vlade i žali se zbog neuspeha vlasti Srbije u uvažavanju stavova međunarodnih finansijskih institucija pri usvajanju modela ugovora o otkupu električne energije. Također, u Srbiji je postignuto vrlo malo napretka u oblasti životne sredine i klimatskih promjena i pozvane su vlasti da što pre donesu sveobuhvatnu strategiju za klimu u skladu s ciljevima Evropske unije, navodi se u saopštenju. Reke Dunav, Drava i Mura protiču kroz Austriju, Sloveniju, Mađarsku, Hrvatsku i Srbiju, čine ekološki najznačajnija rečna područja u Evropi i predstavljaju evropski Amazon. Njihovi tokovi obuhvataju 700 km dugačak zeleni pojas, povezujući vredna prirodna i kulturna područja koji će uskoro postati jedinstvena cjelina. Prekogranični rezervat biosfere Mura, Drava, Dunav će biti prvi u svetu u 5 zemalja. I meni je izuzetno drago da je WWF Svetski fond za prirodu od početka učestvovao u ovoj inicijativi. Znači, rezervat biosfere će obuhvatiti Austriju, Sloveniju, Hrvatsku, Mađarsku i Srbiju. Zašto je bitno da je u 5 zemalja? Zato što bi to bio prvi na svetu rezervat biosfere u 5 država i najveće zaštićeno područje u Evropi, koje bi bilo nekih 800.000 hektara, znači baš ovaj veliki prostor. Prekogranični UNESCO rezervat biosfere Mura-Drava-Dunav obuhvatit će 13 zaštićenih područja koje predstavljaju centre biološke raznovrsnosti centralne i južne Evrope. 4 od njih se nalaze u Srbiji. WWF, Svetski fond za prirodu, ima ambicioznu misiju da napravi budućnost u kojoj će ljudi živjeti u skladu s prirodom. Program Čovjek i biosfera, znači potpuno je jednako važan aspekt održivog razvoja lokalnih zajednica kao i zaštite prirode. To je jedna osnovna razlika između klasičnog zaštićenog područja i rezervata biosfere. I mi smo smatrali da upravo taj neki način života uz reke, uz Dunav, Muru, Dravu, povezuje zapravo lokalne zajednice, da imaju sličan, da kažemo, podunavski način života. I upravo to je omogućilo da ova nominacija bude adekvatno urađena. Rečni ekosistem je od vitalnog značaja za ljude koji tamo žive. Obezbeđuje im pijeću vodu i prirodnu zaštitu od poplava, a bitan je i za održivo šumarstvo, zemljoradnju i ribarstvo. Ono što mislim da je važno reći, da nema nikakvih dodatnih ograničenja na korištenje prostora, jer ljudi se obično uplaše kad čuju reč rezervat, znači nije nikakav restriktivni način, nego naprotiv pruža jednu lepu mogućnost za razvoj i povezivanje u tu globalnu mrežu rezervata biosfere kojih ima u 117 zemalja sveta i najviše ih ima u Evropi, zato što mi nekako mali nam je kontinent pa ga intenzivno delimo, ljudi i priroda su nekako isprepletani i zato je ovaj koncept nekako najviše prihvaćen upravo u Evropi. Na ministarskom sastanku u Budimpešti 2011. godine Srbija, Austrija, Hrvatska, Mađarska i Slovenija potpisale su deklaraciju o uspostavljanju ovog rezervata biosfere. U julu 2012. godine UNESCO MAB komitet zvanično je odobrio hrvatsko-mađarski deo rezervata biosfere Mura-Drava-Dunav. Republika Srbija poslala je svoju nominaciju u Pariz krajem septembra 2013. godine. Nadamo se da će sljedeće godine Međudržavni komitet MAB-a da raspravlja o našoj nominaciji i da ćemo mi dobiti potvrdu od UNESCO da smo zvanično prihvaćeni. Mi znamo dobro da mi imamo izuzetne stručnjake kojima nam je to poznato i iz naših medija i poznato je po tome kako se mi odnosimo i prema prirodi i prema, naravno može uvek bolje, ali mi znamo da smo dobri. Međutim, svet to ne zna. Znači, uloga Nacionalne komisije za UNESCO koja se bavi saradnjom i sprovođenjem programa UNESCO na terenu je upravo u tome da prepozna i da ono što može od UNESCO da se primeni u našoj zemlji to i uradi. Srbija
2011. godine u Parizu izabrana za članicu Komiteta za zaštitu svetske kulturne baštine UNESCO i trenutno je jedina zemlja jugoistočne Evrope u tom telu. Naša država se profiliše kao zemlja koja pod zaštitom ima najrazličitije nasljeđe. Kada se radi o prirodnom nasljeđu, od vlažnih područja do područja zaštite prirode, recimo Đerdap je isto u planu da radimo sa Rumunijom, postoji plan da se radi Deliblatska peščara, Tare pod zaštitom i tako dalje, znači Golija, Studenica i tako dalje. To je znači izuzetno važno da mi budemo prepoznati kao zemlja koja štiti različita područja i u ostalom mi imamo i obavezu zakonsku da što više područja stavimo pod zaštitu. Pokrajinski zavod za zaštitu prirode u saradnji sa WWF-om radio je na pripremi našeg nominacionog formulara posljednje dve godine. Ipak, angažovanje po pitanju rezervata biosfere traje daleko duže. Sam rad na izdvajanju rezervata biosfere Mura-Drava-Dunav, odnosno Gornjeg Podunavlja, područje Gornjeg Podunavlja i severozapadne Bačke, traje već nekih, pa aktivno, desetak godina, ne samo kod nas, nego i u Evropi. Jer tendencija nije bila da se to napravi u jednoj zemlji, nego je tendencija bila da svaka zemlja u okruženju svoj taj rubni pojas pod zaštitom stavi i proglasi na nacionalnom nivou kao rezervat biosfere, pa da se potpišu ciljevi i da se uspostavi prekogranični rezervat biosfere u okviru nekoliko država na reci Dunav i na reci Dravi. Tako da je tu ušla je Mura preko Slovenije i Drave i ušla je reka Dunav i ovaj deo koji ih povezuje. U procesu bilo uključene sve zainteresovane strane, posebno upravljači zaštićenih područja i lokalne samouprave, to jest pet opština, Sombor, Apatin, Odžaci, Bač i Bačka Palanka. Izuzetno važno za nas s aspekta zaštite prirode i s aspekta razvoja, održivog razvoja područja, jeste to što smo dobili podršku svih pet opština koje se nalaze u okrugu predloženog rezervata biosfere i meni je jako drago da je lokalna samouprava prepoznala svoj interes i svoj razvojni pravac preko rezervata biosfere. U procesu pripreme nominacije važna je bila i saradnja sa ekspertskim institucijama iz okolnih zemalja. Time su unapređena znanja u oblasti zaštite životne sredine, upravljanja resursima i razvoja održivog turizma. Dobri primjeri za ovakav rezervat biosfere i ovako, tako da kažem, dizajniranje budućih aktivnosti u njemu su rezervate biosfere u okolnim državama, pogotovo oni koji su živi, koji funkcionišu i koji ispunjavaju svoje tri glavne funkcije. To su zaštita ljudske aktivnosti i razvoj, zaštita i kulture i razvoj. Mi smo ih posetili pre samog procesa nominacije da bismo se dobro pripremili za ovaj veliki međunarodni posao. I sada možemo da kažemo da u iščekivanju potvrde nominacije smo zadovoljni zbog toga što imamo jedno značajno iskustvo koje će nam pomoći u nastavku procesa nominovanja novih područja za rezervat biosfere u Vojvodini, naime to su Obedska bara i Deliblatska peščara. Sve opštine u Vojvodini koji će biti deo rezervata biosfere povezuje jedan njihov najvažniji resurs – Dunav. U okviru Evropskog Amazona u Srbiji, koja se prostire na površini od 176.000 hektara, nalaze se četiri zaštićena područja. Sva četiri ulaze u sastav budućeg rezervata biosfere. To su specijalni rezervati prirode Karađorđevo i Gornje Podunavlje, park prirode Tikvara i spomenik prirode Šuma Junaković. A osim tog područja uz Dunav, vrlo dobro poznatog po ova četiri zaštićena područja, jedna odvojena prirodna celina u okviru budućeg rezervata, opet ekološki bliska sa Dunavom, su slatinska i livatska staništa uzduž toka ili bivše toka rečice Mostonge. Oblasti oko reka Mure, Drave i Dunava dom su najbrojnije populacije orla belorepana u Evropi i drugih ugroženih vrsta, kao što su mala čigra, crna roda, dabar i vidra. Ovo je i mesto za godišnje migracije više od 250.000 ptica. Ovo područje, to ne treba zaboraviti, je područje koje naseljava izuzetno veliki broj vrsta, to je broj od preko 4.000, od toga samo 1.000 vrsta biljaka. I na neki način u području koje je već međunarodno prepoznato. Rezervat biosfere je nova diploma, nova etiketa, nova
novo priznanje tom području. Možda priznanje koje pokušava da osvesti upravo nas koji se tim područjem bavimo, na njemu živimo ili na njemu ispoljavamo određene interese, recimo privredne, da postanemo svesni o kakvom se zaista dragulju radi i da ga počnemo na drugi način vrednovati. Pokrajinski sekretarijat za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu životne sredine od samog početka je podržao inicijativu za formiranje prekograničnog rezervata biosfere Mura-Drava-Dunav. Ovaj rezervat pruža šansu da se prirodna baština što bolje sačuva, a da lokalne samouprave zajedno sa partnerima iz susednih zemalja učestvuju na zajedničkim projektima. Mislimo da će proglašenje, odnosno uspostavljanje tog rezervata biosfere u Podunavlju Srednje Evrope biti veliki zamajac za održivi razvoj svih regija u okviru tog budućeg rezervata biosfere, pa i naših pet opština, i da će lokalne samouprave moći na adekvatan način da dođu do preko potrebnih sredstava. Ovaj rezervat biosfere će omogućiti i harmonizaciju odnosa među različitim interesnim grupama i nadamo se da ćemo kroz njega i kroz njegovo upravljanje uspeti da rešimo neka problematična pitanja vezane za usklađivanje interesa između šumarstva, lovstva, vodoprivrede, trgovine, industrije na tom prostoru i da ćemo zadovoljiti sve interese, znači da ćemo ekonomski biti jači na tom prostoru, a da ćemo opet sačuvati prirodnu baštinu. Proglašenje prekograničnog rezervata biosfere Mura-Drava-Dunav predstavlja veliki izazov, ali donosi i ekonomski potencijal usklađen sa sociokulturnim i ekološkim održivim razvojem. Osnovni ciljevi koji se ovim proglašenjem ispunjavaju su očuvanje izuzetnih prirodnih vrednosti podneblja, podsticanje održivog razvoja i unapređenje kvaliteta života stanovnika ovog područja. Energija je izvor našeg modernog života. Ona osvetljava naše ulice, pokreće naš transport, snabdeva nas strujom. Ali sa druge strane, stvara gasove staklene bašte i na taj način ugrožava našu planetu. Neophodno je preduzeti korake, napraviti promene, pa je u tom cilju Evropska unija napravila plan smanjenja potrošnje energije za 20% do 2020. godine. We're not on track to meet our 2020 energy savings target. We're only going to make it by about half. And this is obviously extremely disappointing, given that not only in terms of energy saving contributing to reducing our CO2 emissions and the targets we have for that, but also the additional benefits that reduced energy use brings us. Inicijativa za održivu energiju koju je pokrenula Evropska unija podstakla je čitav niz projekata širom Evrope, koji značajno smanjuju količinu energije koju koristimo, bez uticaja na kvalitet našeg života. I veliki internacionalni supermarketi planiraju da do 2020. godine smanje potrošnju energije za 20%. Novi sistem uštede već je počeo sa radom na jugoistoku Francuske. Sur le magasin, en fait, vous avez plusieurs bonnes pratiques. Vous avez notamment des éclairages qui sont plus économes en énergie, des éclairages LED ou tout simplement des tubes néons qui consomment moins d'énergie. Vous allez trouver aussi en fait des équipements qui vont produire du froid mais en consommant moins d'énergie, notamment des meubles surgelés avec des portes. Vous avez aussi un système en fait informatique qui permet de contrôler en fait les éclairages, le démarrage des fours pour fabriquer le pain dans le magasin. Ce qui fait que, bah, par exemple, évidemment, le soir, une fois que les clients sont partis, on va, grâce à ce système, réduire l'éclairage et consommer comme ça moins d'énergie. Izuzetno je važno smanjiti potrošnju energije i u našim domovima. U španskom mestu Sabadell lokalne vlasti opremile su domove pametnim sistemima sa monitorima koji pokazuju koliko se energije troši svakog momenta. Monitori mogu da smanje račune za struju u proseku za 15%. S'ha sorprès que hi ha aparells d'ús domèstic que tenen un gran consum, com per exemple el forn elèctric.
El forn elèctric és l'element que el comptador es dispara quan el forn elèctric funciona. També l'aparell és un element de seguretat que ens permet saber si marxem i abandonem la casa que tots els elements de màxim consum estiguin parats. U mađarskom glavnom gradu Budimpešti također se ulaže u unapređenje energetske efikasnosti. Postoji sve veći broj zgrada sa solarnim panelima na krovovima, ugrađenim novim prozorima i dobrom izolacijom. Ovakva gradnja smanjuje emisiju ugljen dioksida za 50%. Fontos a támogatás, és mondhatnám, hogy elengedhetetlen, hiszen az embereknek a motivációját sokkal jobban megnyomja az, hogyha látja azt, hogy a köz számára is fontos egy épületfelújítás, illetve energiahatékonyság. Általában elmondhatjuk, hogy Magyarországon már sok éve fut nemzeti programként panel rekonstrukció, és az az általános, hogy 30% körüli összeg az, amit a tulajdonosok hajlandóak beruházni. Ono što je očigledno, stanovnici renoviranih zgrada su veoma zadovoljni rezultatima unapređenja dotrajalih građevina. Hát elsősorban azt vettem észre, hogy a fűtésszámla sokkal alacsonyabb lett, ugye a harmadával alacsonyabb, a komfortérzetünk a sokkal jobb lett, meg szépek lettek ezek az új ablakok, meg a háznak a színe is nagyon tetszik. Nedaleko od Pečuje u Mađarskoj nalazi se dvorac Puhner, koji predstavlja deo velikog turističkog centra. Pored dvorca nalaze se tematski park, wellness i kongresni centar. Kako bi se boravak gostima učinio što prijatnijim, ali i troškovi energenata smanjili na minimum, vlasnik objekta odlučio je da za grejanje i hlađenje prostorije iskoristi tehnologiju toplotnih pumpi. Ovi uređaji služe za razmjenu toplote energije između dve različite sredine, tako da u zimskom periodu služe za zagrevanje, a u letnjem za hlađenje prostorija. Viszont a végeredmény azt gondolom, hogy magáért beszél. Körülbelül, ha hűtésről beszélek, akkor 60%-kal olcsóbban tudjuk a hűtést megoldani, üzemeltetés oldalon a fűtést meg 40%-kal olcsóbban, mint hogyha tisztán gázzal fűtenénk. Smanjenje potrošnje energije koju koristimo dobitna je formula za kompanije, ali i za svakog stanovnika. Osim smanjenja troškova i računa, pomaže se i zaštita životne sredine. Ali vreme brzo prolazi, pa da bi se postigao cilj uštede od 20% do 2020. godine, potrebno je preduzeti daleko više napora i akcije nego što je to do sada bio slučaj. Poljoprivreda je jedan od značajnih korisnika vodnog resursa, čija potrošnja zavisi od specifičnih faktora kao što su klima, područje ili vrsta zemljišta. Poljoprivreda znatno utiče na kvalitet voda, naročito imajući u vidu dejstvo pesticida i đubriva koji završavaju rastvoreni u tokovima reka i podzemnim vodama. Srbija je jedan od najvećih zagađivača reka azotom i fosforom. Problemi nastaju usled neodgovarajućeg i nestručnog korišćenja niza hemijskih sredstava od strane poljoprivrednika, čime veće količine zagađujućih materija dospevaju u tlo, površinske i podzemne vode. Prvi na spisku su pesticidi. Sredstva kojima se borimo protiv biljnih bolesti, insekata i drugih štetočina u poljoprivredi. Bez njih nema visokoproduktivne proizvodnje, međutim, oni pored toga što padaju na biljni materijal, padaju na zemljište, odnose se vodama u zemljište, pa tako isto i u podzemne vode. Pored toga, takozvanim driftom, vetar odnosi, dolaze i do otvorenih voda,
I tu je sad zagađenje voda. Korišćenje hemijskih sredstava jeste neophodno, ali je potrebno koristiti ih u pravom momentu i u odgovarajućoj koncentraciji. Savremena tehnološka dostignuća na tom putu pomažu različitim rešenjima. Tehnika daje svoj doprinos kroz različita rešenja, recimo jedno je od tih identifikacija, to se zove mapiranje, recimo korova. I onda se zapravo sredstvo za zaštitu bilja primenjuje selektivno, ne po celoj površini, nego tamo gde su ti korovi identifikovani ranije ili online. Recimo kamerom se prepoznaje ono što je korov i tada se primenjuje zaštitno sredstvo samo na tom mestu. Kao jedan od problema koji u našoj zemlji još nije rešen, navodi se i zbrinjavanje ambalaže pesticida. Način je vrlo jednostavan, višestruko, trostruko dobro ispiranje. Savremene mašine za zaštitu bilja imaju i ispiranje pod pritiskom u zatvornom sistemu. Znači, ispire se, naravno, to što je produkt ispiranja, ne baca se po zemlji, nego se stavlja u rezervoar mašine za zaštitu bilja i na taj način dobija se ambalaža koja se ne ubraje u opasan otpad, može se reciklira ili u određenim postrojenjima sagoreva da se dobije nazad energija. Veliko zagađenje vodnih tokova nutrijentima potiče sa stočnih farmi, kao i iz klanične industrije. Stočarske farme veoma često odlažu stajnjak u prirodne depresije, zemljane bazene, lagune. Ova odlagališta nemaju zaštitni sloj, pa štetne materije lako prodiru u podzemne vode. Čvrsti stajnjak nema velike opasnosti po zagađenje podzemnih voda, dok tečni ima. Zaštita životne sredine uopšte nije jeftina robota. Ovo je era zaštite životne sredine. Znate što ima skuplje? Kad ne radite ništa na zaštiti životne sredine, jer ćete u bliskoj budućnosti će vas koštati 300% više do 3.000.000% više. Tako da to je nešto što moramo da uradimo i zbog budućnosti i budućih generacija. Neophodno je pomoći poljoprivrednicima da uspostave planove za upravljanje azotom i fosforom, kao i sprovesti upoznavanje sa uticajima zagađujućih materija radi boljeg razumevanja načina za smanjenje uticaja, nutrijenata i pesticida. Takođe, neophodno je sprovesti implementaciju kodeksa dobre poljoprivredne prakse, sve u cilju sprečavanja daljeg zagađivanja podzemnih i površinskih voda i uopšte naših vodnih resursa. Albanija će uvesti dvogodišnju zabranu na lov kako bi zaštitila životinje kojima zbog krivolova preti izumiranje. Najavljeno je iz Albanskog ministarstva za životnu sredinu. Prema izveštaju ministarstva, broj lisica, zečeva i prepelica opao je za 50%, dok su mrki medved, fazan i orao potpuno nestali. Primena strogih mera je neophodna, jer se divlje vrste već decenijama bez ikakve kontrole nemilice izlovljavaju. Takođe, nelegalna trgovina divljim životinjama predstavlja veliki problem. Prema podacima policije, u Albaniji, koja ima 3 miliona stanovnika, registrovano je 75.000 lovačkih pušaka, a neprijavljenog oružja je mnogo više. Vrlo visoke novčane kazne za kršenje moratorijuma na lov biće usvojene do kraja februara, kada na snagu stupa zakon o dvogodišnjoj zabrani lova.